sada i u veki u vekove vekova. Sveti Bože, sveti krepi, sveti bezbrni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepi, sveti bezbrni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepi, sveti bezbrni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Bože naš, iže jesi na nebe. Zemlji, hljeb naš nasušni daš nam ne. Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Gospode, ti si sve reči svojim savršio, naredio zemlji, da proizvodi raznovrsne plodove za upotrebu i hranu našu. Ti si učinio te su tri mladića i Danilo, hranjeni semenjem u Vavilonu bili svetlih lica od onih odnegovanih u raskoši. Ti sam sve dobri care blagoslovi i semenje ovo sa raznim plodovima, osveti verne koji budu jeli od njega, jer sluge tvoje prinesuš ovo tebi u slavovi, ovaj hleb, vino i žito dukom tvojim svetim, jer si svet svakda sada. I uvek i u vekove vekova, amin, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj, Gospode Isuse Hriste, Bože naš blagoslovi, ove tvoje darove duhom tvojim svetim, jer si svet svakda sada i u vekove vekova, amin. Primi u žrtvu svoju milosrdniju i tvoj žrtvenik u časti slavu svetoga Jovana Krstitelja, koju ti prinose sluge sluškinje tvoje. Svi koji su zaposleni u Domu kulture, direktor Doma kulture. Kažete mi imena samo za zdravlje, vas najteže. Marija? Marija. Podne još. Staša, zdravlja, branitelja. Staša, Nebojša. Nebojša, Gavrilo, Čavić, Konstantin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Святый мученицы, же добре страда, чествовавши и венчавшися, молитесь ко Господу, ему урожайте. Hristos je među nama. Hristos je među nama. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj.